Porodice Vučević i Dragićević imaju dosta toga zajedničkog. Obe imaju porodično gazdinstvo, obe se bave uzgojem malina preko 25 godina i obe žive u okolini Požege, u selima svega 8 km udaljenim jedno od drugog. S obzirom da je agrotehnika oba proizvođača bila praktično ista, očekivalo bi se i približno isti prinos po hektaru. Međutim, to ovde nije slučaj. Sve je počelo s velikim nevremenom koje je ove nedelje pogodilo zapadnu Srbiju. Grad, čija se veličina kretala od oraha do jajeta, zahvatio je deo opštine Požega i naneo veliku štetu. Dosta je omlaćeno zelenih, zatim dosta celih grana je očenjeno. Znači, to je faktički bez toga, osušiće se, nema ništa od toga. I ima i dosta vastara koji su za sljedeću godinu za rod, ima dosta prebijenih, pa da li će i uticati na sljedeću godinu, vidjet ćemo. Šteta nije samo na malini, jer su na udaru bile i druge kulture, a nevreme će se odraziti i na proizvodnju mleka porodice Vučićević i sela Dražinovići. Mislim da je najveća šteta u krompiru, pošto imamo negde oko hektar krompira. On je bio u fazi cvetanja, tako da ga je prebilo dosta i sabilo, samljalo. I najveće, sad imamo dosta površine koje nismo pokosili pod livadama, livade su polegle, teško će se pokositi, mislim da će biti tu i dosta trulog sena i loše kvalitete. Nedaleko odatle na porodičnom gazdinstvu Dragićevića u selu Otanj situacija je bolja, ali daleko od toga da je idealna. Pa nismo imali problem sa gradom, zaobilazio nas je, iako smo uradili osiguravanje kod osiguravajućih društava, malinjak je osiguran, od vetra nismo mogli da se zaštitimo i osiguranje ne postoji od vetra kod osiguravajućih kuća, barem kod nas ovde što rade. Štete od vetra, ja mislim, imaće jedno 10-15% za sad. Vidjet ćemo kako će nas vreme do kraja berbe poslužiti, da li će imati još tu i vetrova i, što kaže, nevremena, vremena, vidjet ćemo kako bude vreme do kraja berbe. Iako je znao da država subvencioniše 40% vrednosti polise, Vesko nije hteo da svoje useve osigura od grada, jer, kako kaže, nije verovao da će osiguravajuće kuće imati sredstava da isplate sve koji su pretrpeli štetu. A s obzirom da je vreme branja, ostaje pitanje koliko će ovaj nesrećni splet okolnosti uticati na prinos malinara. Prinos je smanjen. Smanjen je iz dva razloga. Jedan razlog je proređen koren koji je pre dve godine, sljedeći razlog je kišno vreme u prvim kolima branja, tako da je jedno kolo maltene satrulo, nije se stiglo da se obere i bilo je tad i loš kvalitet i na kraju nas je sad malo i grad dotako, tako da od tih 40 ari ne očekujem prinos koji bi trebao da bude, nego nekih 60-70% od očekivanog, tako prilike očekujem. Pa prinos kao prinos, to je sad pojedinačno, negde je bolji, negde loši, kod mene će biti bolji, baš bolji u odnosu na prošlu godinu. To je negde ovde parcela od 15-16 ari, bit će preko 3 tone, to je preko vagona po hektaru, to za naš neki republički prosek je dobar rod. Berba protiče zasad bez problema, jedno vreme dok nam je kiša padala svakodnevno, imali smo problem zbog kiše, kvalitet je dobar, sad ostaje da vidimo samo cenu, da li će se hladnjačari darežljivi malo biti pa će podići cenu. Poslovno udruženje hladnjačara, pozivajući se na proračune stručnjaka u oblasti jagodičastog voća, saopštilo je da je proizvodna cena maline 79,5 dinara ili 0,69 evra po kilogramu. Malinari ovu cenu jednoglasno odbijaju, tvrdeći da proračun ne uzima u obzir stvarno stanje i sve što je potrebno za uzgoj. To je možda u cena maline u nekom ekstra zasadu u nekim uslovima koje nisu uzeti svi malinjaci u obzir i svi troškovi. Veliki je ulog osnovati malinjaka. Tek to je možda cena maline u ovoj godini, a trebalo je zasaditi malinjak, dovesti ga u rod, dovesti ga u stanje da se dođe do prinosa. Ja se ne slažem sa tim i retko ko će od proizvođača se složiti.
Voleo bih samo da čujem od njega na osnovu čega je došlo do te cene, jer ima ljudi, takav je geografski položaj naš ovde, do hladnjače koji transportuju, koji pređu po 20-30 km u jednom pravcu, sve su to troškovi, sve to utiče na konačnu neku cenu proizvodnje maline. Hemija kao hemija je mnogo skupa, đubriva su isto mnogo skupa, mi nemamo države nikakve subvencije, nikakvu zaštitu od države nemamo. Džaba i ova razno razna udruženja što se otvaraju proizvođača maline, kad mi ništa sa tim, koliko vidim, ne možemo da utičemo. Među malinarima vlada mišljenje da je proizvodna cena koju je navelo poslovno udruženje hladnjačara samo argument za nisku cenu koja se trenutno nudi. Oni se nadaju i da će uskoro doći do njenog povećanja. Otkupna cena, a kontna, kako se kaže, ona je 150 dinara, tako da se to u suštini i ne zna kolika je cena. Da li će ona da ostane 150 dinara ili će da bude veća, to niko se ne izjašnjava, bar koliko sam ja obavešten. Da li će to da bude više ili će da ostane na tih 150, ne znam. Pa realna cena tu oko 2 evra. Sad ko je bliže hladnjači, njemu su malo manja cena troškova. Ima ljudi koji su, nalopre što rekao, koji zvanično traže naša udruženja 2,2 evra po kilogramu. Sad da li će uspjeti da se izbore za tu cenu, to je neka oko 2 evra realna cena, jer je prošle godine plaćeno 200 dinara i nisu postavljali pitanje tih hladnjačari da li može ili ne može. Ove godine već prave pitanje da je to mnogo. Ranisav dodaje da su ove godine troškovi proizvodnje dodatno skočili i da bi ta činjenica trebalo da bude dovoljna da opravda veću otkupnu cenu. Rod je ove godine po meni bolji nego prošle godine, sad ne vidim razlog zbog čega ne bi oni platili barem koliko su prošle godine platili, a znamo da je odnosno prošlu godinu sve poskupilo, i hemija i nafta za obradu zemlje i sve drugo što se ulaže u malinu, sve poskupljalo odnosno prošlu godinu, međutim niko to ne prati, tako da smo mi kao proizvođači izloženi ono udarima, što kaže, sa svih strana. Niko od proizvođača ne može da objasni veliku razliku između otkupne cene koja se nudi i cene koja se traži. Dok hladnjačari svoje zahteve argumentuju proračunima stručnjaka, malinari se pozivaju na praktično iskustvo i stvarne troškove koje su imali. Kada se sve podvuče, konačna cena se ne zna. Ali kakva god da bude, nekome će doneti profit, a nekome samo pokriti troškove. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.